Máme to? Ne, to máme to, když já nikdy nechybám pokyn. Kako ste? A jel mogu da vas zamolim nešto? Da! Ajmo još malo da se pomerimo svi lepo nazad, vidjet ćete bolje. I da čučnete. Ajde još malo. Ljudi, jel hoćete vi meni nešto da pomognete? Da! Jao, mnogo vam hvala. Ja sam u strašnom jednom problemu. Pođem ti ja, to jest dođem ti ja jutros u lepi grad Pirot i krenem na lepu reku Nišavu i zamislite šta mi se desi. Šta? Kako šta? Izgubim onu moju kutiju sa onim, kako se zovu one? Crvići. A ne, ne, ne crvići, ono malo duže, kako se zove? Pa se tako unese u... Pero! A znate li vi kako se pravilno peru ruke? Da! Ajde baš da mi... Uzme se... Kako? Evo ako, ja ću da vam kažem. Ali morate da zapamtite svi. A mogu da učestvuju svi, tate i mame. Znači ovako... Pazi, svi! Prvo trljam... Dlanove. Zatim trljam preko dlana, onda malo među prste, od sve sorte i sve vrste. Zatim oko malog palca, našeg dobrog znalca, oko zgloba ide voda. Pecam ribe. Kakve ribe? Tražim gliste, a posle ću da pecam ribe. Kakve ribe? Kakve gliste? Šta pričaš ti? I se sjećaš da smo se mi dogovorili da ovdje radimo večeras? Da se ne sjećam se. Kako se ne sjećaš? Pa i se sjećaš da smo se dogovorili? Super, a ja ću da vas pitam nešto drugo. Recite vi meni, da li vi volite životinje? Da! Super! Ja mnogo volim životinje, imam i kucu i mačku. Stevo, mnogo si... Pa pusti me kad pričam s drugarima, dosadan si. Čekaj da pitam nešto drugarima. Što ja volim životinje? Dosadan si. Ajde, mnogo volim životinje. Drugari, on je mnogo dosadan, ja ne znam što se s njim uopšte igra. Pa volim životinje. Dobro, svi mi volimo životinje. E, a reci ti meni, Stevo, koje ti životinje najviše voliš? Ja volim razne životinje i mali... Koje životinje najviše voliš? Najviše. Koje? Životinje. Da. Pa volim. Pa koje? Pa volim životinje. Pa koje najviše voliš? Pa jel moram da budem iskren? Moraš da budeš iskren, drugari ne smiju da lažu. Pa dobro, ajde onda. Koje životinje najviše voliš? Pa kad se mora ja da kažem. Kaži. Ja najviše volim... Koje? Pečene životinje. Devo! Kakve sad pečene životinje? Čekaj, čekaj, šta je smešno? Jel vi ne volite pečene životinje? Ne! A tata i mame ne vole pečene životinje? Da! A pečeno pirotsko jagnje to vole? Da! Pa je li to životinja? Stevo, ali drugari malo jedu te pečene životinje. Ti mnogo jedeš te pečene životinje. Pa vidi koliki ti je stomak. E, ali da znaš nešto? Šta? Da znaš kako ja tek znam da imitiram životinje. Ti znaš životinje. Ali sve se brzo menja, to vam mogu kasti. Drugčije će sve to biti kad ti ćeš odrasti. Ali sve se brzo menja, to vam mogu kasti. Drugčije će sve to biti kad ti ćeš odrasti. Kad odraste, onda mažda... Uš, to lepo miriš. Ja znam šta je. To je neko izgubio kolačić za užinu i sad ću ja to lepo da smažem i da pojedem. Pa šta je bilo, kuca, zašto cviliš? Šta je bilo? Pa šta je bilo? Našao sam ovde nešto slasno, masno i mirišljivo. I ja sam mislio da je neko izgubio kolačić od užine.
I ja sam to pojeo. I šta sada? I sad me jako peče i štipa njuška. Ao, puto, pa ti si pojeo sapun. A? To je bio sapun za pranje, ne za jelo. Štipa, peče, štipa. Svaki dan se kupaju, sapunaju veseli, a voda se peni. La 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 la. Mi smo glavne djice, čiste su nam njuškice, dobro stisni za to oči, a u tvoje zuba, a vse to što stvari, to se ne pokvari. E, znaš šta? Šta je bilo? Dođi pomirišio. Pa malo smrducka. Smrdi na zapaljenu krpu. To je od tvoje trule koske. To je tvog debelog miša. To je od tvoje trule koske. Moj miš je bio sivi svež, a tvoja koska je trula. To je od tvog debelog miša. Šta radiš to? Evo da je stavim gore. A zašto stavioš tortu na čivicu? Junca ima malu macu, steva malu kucu, ali steva poznao je jednu malu kucu. Junca ima malu macu, steva malu kucu, ali steva sad se svađa sa malenom kucom. Mala maca lepo živi sa malenom kucom. Mali steva, ja će sve to biti kad ti ćeš odrasti, ali sve se brzo menja, to vam mogu krasti. Drugčije će sve to biti kad ti ćeš odrasti. Kad odraste, onda maca neće volet kucu. Kad odraste, onda steva neće mrzet jucu. Kad odraste, onda maca neće volet kucu. Kad odraste, onda steva neće mrzet jucu. Kad odraste, onda maca neće volet kucu. Kad odraste, onda steva neće mrzet jucu. Kad odraste, onda maca neće volet kucu. Kad odraste, onda steva neće mrzet jucu. Nema šale za velike i za male, a nismo se ni poklonili. Joj, pa ni gromki aplauz nismo dobili. Pa kad se poklonimo.